ćete se suočiti sa izazovima koje će na test staviti vašu odvažnost i neustrašivost. Prevaziđite sami sebe. Sutra vas čekaju dalje uputstva. Izborite se sa strahom za svoj luksuzni budžet. Srećno, veliki brat. Tope, da li si razumeo? Jesam, znači bit će ovo ono. Sve mi jasno. Dakle, to je vaš nedeljni zadatak. Nedeljni, da izdržimo sve što možemo da izdržimo, ali da? Tako je. Horor. Ukućani. Dobro. Slušaj pažljivo velikog brata. Ukućani će misliti da uspeh nedeljnog zadatka zavisi isključivo od njih. Dobro. Ali nije tako. Dobro. Tope, uspeh nedeljnog zadatka zavisi će samo od tebe. O, brat. Dragi gledaoci, sutra u 7. U novoj epizodi Larinog izbora gledat ćete kako će majka nastaviti da ubeđuje Laru da razmisli o svojim odlukama. Nela će da organizuje proslavu povodom Tončijevog ozdravljenja na kojoj će Lara imati mali koncert. Neko će uporno pokušavati da sabotira Larin nastup.